budžet. Jedan mali, dva mala. Da, rekla, brate, pa ne bi nikad to... Ne bi je tužio nikad, veruj mi, neće se bavim time. Nema, kako. Mali budžet munja. Što se mene tiče, ne zaslužuješ više uopšte da ti se, obratim, niti ti meni. Ti si meni najveće razočarenje. Ti si meni ničim izazvan pre dva dana ovde rekao da ću, prvo folirant, to mi je najsmešniji izraz ovde, to me ne bi pogodilo za dva života, čuj, kažeš nekom folirantu. Ništa bolje nisi smislio. Ali nakon toga, ničim izazvan, bukvalno ono što si mi izgovorio je zvučalo kao mržnja. Ja sam to opsao. Pre toga nijednom nismo imali jednu ružnu reč, raspravu, svađu, da mi je nešto zamerio, da mi rekao nisi me nešto ispoštovala ovde. Ja njemu nijednu reč, čovek mrtav ladan usta kaže, sad ću ti reći ti si folirant. Da, ali šta sam ti lošo rekao? Onda izgovara, folirantu plakaćeš do kraja realitija koliko ću da ti spletkarim, izaći ćeš sa nulom i izaći ćeš sa nulom, spletkarit ćeš mi pa ću plakati zbog tebe, nemam ovde nikog svoga, pa niko ne ide u prodavnicu, smešan si ispao zaista, pokazao si bukvalno kao mržnju neku odjednom, ničim izazvan, mislim da hoćeš da budeš, da se... Da hoćeš da budeš deo nekakve priče, hoćeš da budeš interesantan, pa tebe najbolji drug, Terza pre par dana pred radio, rekao ti je da si ljubomoran na njega, isponižavao te, ispljuvao te, posle dva minuta si vodio radio s njim, a posle pet minuta si mu trčao po kafu, tako da ti si tu pokazao kakav si drug, što se mene tiče, meni si pričao kako si mi drug, ali ljudi su me upozoravali na tebe pred ulazak ovde, to sam ti rekla. Tako je. Da, sve što ti ja kažem kada se čujemo telefonom, širiš dalje, da na TikToku i celom svetu pričaš kakvi ljudi ovde, kakve imaju ugovore, ko ulazi. Ali ja nisam još širio 20% od tebi, to da znaš. I to su mi rekli ljudi mnogo pametniji od svih nas ovde koji se bave ovim realitijem. Dobila sam vrlo pouzdane informacije i to sam ti rekla, zato ti nisam odgovarala na poruke danima, jer sam shvatila da spletkariš. Ušli smo ovde, rekla sam ti to, ti si rekao, znam, zato si me samo sinovala. Ja sam ti rekla, bez veze, ne umeš da ćutiš, ne držiš jezik za zubima, što se mene tiče, nisu to nekakve tajne, ko ulazi u reality, kada ulazi, to su meni bile budalaštine, ali te informacije su presmešne. Nemoj čudi, neću ja ništa da pričam. Da, svaki put si davao za prava, to mi prenose ovde voditelji u emisiji, kada te pitaju za mene, za ono što nas povezuju, ti kažeš na kvaran način ovako kao, ma nismo imali ništa kao, smešan si ispao, ali nisi mi sa strane ni jednom ovih dana rekao Jelena, katastrofa, mnogo me nerviraš, rekla si lošu stvar, uradila si loš. Došao si za stolom i pokazao bukvalno mržnju prema meni. Jer meni ni neprijatelji ovde nisu rekli da ću plakati zbog njih. Ničim izazvan, hoćeš da budeš bitan, ne polazi ti za rukom. Znaš i sam, bar bi trebalo da mi se zahvališ za neke stvari, a znajući tebe, ti se nikada nikome za usluge ne zahvališ. Pa ne moraš ni. Ajde ovako da krenemo. Od radija, gde ko pička nisi smela da dođeš da sedneš sa Ivanom, da se s njim sukobiš, nego si plakala ispred, ajde ok, krenut ćemo od toga. Pre šest dana si mi rekla da ti se Karić sviđa. Ima snimak gde mi je to rekla. Ovo samo, evo, polako. Evo tvrdim, evo tvrdim. Evo reći ću, setiću se gde mi je rekla. Čekamo snimak. Setiću se gde mi je rekla, tačno gde smo sedeli. A neću to, nisi mi bitna. Što se tiče, a plakaću zbog tebe do kraja, ali reality je spletkarit ćeš mi. Da se vratim na to što si mi rekla, ti nisi sposoban sam sebi da ispletkariš, da napraviš za reality nešto da budeš konačno biten. Nije problem. To je tvoja nemoć, što ti meni ne daš da ja pričam. Ja sam rekao, nemaš nikoga, jako sam nemoćna, tresem se pred tvojim istinama. Nijednu uvredu od mene nećeš dobiti. Već sam dobila. Nijednu uvredu. To što si folirant, to je tvoje stanje. To me jako pogađa, to me boli baš. Drugo, rekao sam ti, nemaš prijatelja da ti ode u... Evo, vidi, mogu da pričam? Ljudi, može malo samo, ej! Pričaj. Što se tiče te situacije, da, mislio sam nema ko da ti ode u prodavnicu, da.
Šta sam loše mislio? Šta sam loše rekao time? Nemaš prijatelja, ti ode u prodavnicu. Šta? Sam ti nešto loše mislio time? Smešan si. Dobro, ćeš dalje. Mene bi bilo blam. Plakat ćeš zato što više nemaš priču drugo. Ne, ne, zahvaljujući tebi ću plakati. Kao što je tvoj budući momak rekao. Ti si stvarno ovde maher, pravi pa ću da plaće zbog tebe. Milena, mogu da pričam, malo? Baš te pravi maher. Kao što je tvoj budući momak rekao, one dve lepe reči, prirodna selekcija, tako si trenutno prirodna selekcija, kome deliš budžet, to mi se sviđa isto. Naravno. Zato što sam ispao iz te tvoje prirodne selekcije, da ne budem ti. Mislio sam, evo, generalno, direktno sam mislio na Aneli, ta prirodna selekcija. A, na Aneli, dobro. Hoćemo dalje. U stvari, ajde večera ćemo. Da nema Aneli, ne bi imao ni raspravu ovdje, zahvalio je se. Evo, da te ispravim još nešto što si mi nametnula, to je što si njoj nametnula za vređanje. Sinoć, ja nisam uvredio nijedno. Ma ne zanima me uopšte koga ti vređaš. Pa što onda spominješ ako te ne zanima? Onda ne znaš šta pričaš. Pa čujem vas kako vrištite za šta pričaš. Ma ne zanima me to. To me uopšte ne zanima. Što se tiče podnove budžeta Strosku, rekno, nemam apsolutno ništa da kažem, a večeras ćeš da budeš nagužena od strane 5000 Ivana Marinkovića. Hvala lepo. E, meni je drago i da, jako je iskren u svoje vezi, bukvalno mogu da nabrojim 7 devojaka za ovim stolom kojima svakodnevno se obraća, namiguje, govori stvari. Uvek kada me Ana pita nešto, ja je kažem, on se šali sa devojkama, on je korektan. Devojka u ovim godinama i devojka koja se vrlo lepo ponaša, koja je kulturna i poštena, ne bi trebalo sebi da dozvoli da je jedan munja sa strane na magarci i da je pravi budalom. Inače, došao preksinoć, dao je Mimi palačinku i rekao joj je... Dao sam tebi palačinku u ruke. Dao sam tebi palačinku u ruke. Da se ne vidi, neka bude da... I onda je došao, dao Ivanu i meni drugu, koju je pola koja ostala dva parčeta ovako. Znači, dao je njoj palačinku i rekao je sad se ne vidi, ovdje zastupa. Tako da nema potrebe da dozvoliš da ga ovako osoba na magarci. Ne, ovo će da se deremo. Ako ti odgovori, izvinjam se, da budeš u ovakvoj vezi, svaka ti čast, ali ti zaslužuješ mnogo bolje od ovoga. A zavisi ko te savjetuje, devojka koja neće da te vređe. Prema Stefan je bio perfektan, u poslednje vreme kuvao, mazio, pazio je, ona ima 19 godina, a tebe pokušava sa toliko godina i stvarima i onim kako se ti ponašaš i koliko si normalna devojka sa strane da ti navlači na vrat razne budale kojima se smeška, donosi palačinke. Evo, ja sam upao jednu. Evo, na primjer, s obzirom da sam se ja oprao... Kad smo već kod toga, ali svakodnevno mogu da ti nabrojim bar tri. Dobre, si završila. I kad god si me pitala da li se nekome obratio, ja kažem, ma dobro, mala Kristina, nebitna, to već znaš što je smešno. Baš je onda dobra prijateljica, ako si joj tek sad rekla. Evo, navodim ti konkretan primer za Mimu. I rekao je da mu se Mima sviđa dan pre nego što se Mima smuvala sa Urošem Rajačićem. Jesi je muvao i jesi rekao da ćeš da je smuvaš i rekao i ljubomoran si na Uroša. Ali što te pogodio Karić? A što te pogodio Karić? Jesi mi rekla da ti se sviđa Karić? Jesi mi rekla da mi se sviđa Karić? Ljubomoran si na Rajačića kada je smuvao Mimu, doživao si nervni slom i rekao si da se spremaš da ustaneš, da ih popiš. Međutim, ništa mu nisi rekao, ti si hrabar samo kada su žene u pitanju, ali ne pokazuješ mnogo hrabrosti kada te najbolji drug ponizi, jer moraš sa njim da vodiš radio i moraš da mu trčiš po meso, po kafu i sve ostalo. Drago mi je da imaš... Da li si bila pod jednim čebetom sa Sonijom? Naravno, bili smo u vezi. A i ti se ograđuješ, i ti se ograđuješ. Tako i treba. Ma ti si smešan. I nisi voditelj budala, postavljaš pitanja. Ispao si presmešan, blamantan si i dalje si potrčko ove sezone. Ali zahvali mi se ipak što te evo ovde i dala sam ti priliku da me komentariš. Nemaš prijatelja, vrati se u stari odnos, pošto i dalje nisi bitna. Moraš, a opet te neću vređati, pod jedno ćebe pa ćemo da vidimo ko će gore da pođe. Munja u pokušaju da bude nešto ove sezone. Završio sam s tobom. I dalje ništa. Završio sam.
sa tobom je završeno što se mene... Da, došao je sinoć... Ne, ja sam završio sa tobom. Nakon svega ovoga što je hteo da mi kaže pre neki dan, kako kaže, pa nije stigao, došao sinoć ispred rehaba da mi se dodvorava, da mi se potpisujem na šorcu i ostalo. Pokazala sam ovako. Ne, samo dva odrona mi se nisu potpisali. Tako ti pokazuju napolju. Ej, dva odrona mi se nisu potpisali na šorcu. To je ona prirodna selekcija. I treba da ga vređaš i da ga ponižavaš. Jer on mora da vodi radio. Nek se nađu ko se nije potpisao. Radio bolje, hoćeš da... Lepo ti je Terza rekao, ljubomoran si bio na njega prošle sezone. Hoćeš peticiju radnje da vodiš? Ti si nakon toga bukvalno potrčao za njim, postao si smešan. Potrčko nastavi da budeš, kuvaj svima, spremaj. Zamisli kad je Čomi u boju, mom drugu juče, trčao da mu donosi keks, ne bi li ga konačno neko postavio za vođu. Drago mi je da imaš drugare, a još uvek nijedom nisi vođa. Tome ko će da bude vođa. Zamisli ti. Drago mi je da možda nemaš više dug od 50.000 evra. Sramno, sramno. Ne znam da li je Munja nešto odgovorio, da li je imao repliku na moje, a što se mene tiče, ja sam završila. Trenutno više para nego što ti napolju imaš. Čisto da znaš ovdje u koferu. Tako da znaš. Da. O tome me baš blam da pričam o tebi. Pa i mene blam isto. Mogu, ali neću o tome pričati. Mogu, ali me blam. Ja ti govorim za trenutno bitisanje svoje... Zašto služiš ljudima napolju? Ja ne znam zašto ti trenutno bitišeš u ovom realitiju. Zahvali mi se svakako, jer evo te ovde. Mnogo ti hvala. I zahvali se ovoj kući što ti je nakon diskvalifikacije dala priliku da budeš... Zahvali se ti meni što nisi ovde rasčerečen. Jao. Tako je. 3000 dinara. Neću ja o tome da pričam, ja sam se ogradio. Polako, polako. Neću. Ne, nijednom nećeš čuti od mene da smo nešto polako imali. Polako. Nijednom nećeš čuti od mene nešto da smo. Nema problema. Nisam ja ti. 3000 dinara. Što se mene tiče, ti si... Nećeš to. Čoveče, završila si sa mnom. Nemoj da mi se obraćaš. Ako te ne boli stan i ako te ne boli ovde neke stvari. Pa vidiš, ko što sam ja... Ja sam se ogradio. Evo, ja sam se ogradio. Nije bilo ništa, samo me ostavi na miru. Je li okej? Dobro, bar sam ti pomogla kad si došla sa 2000 dinara u Beograd. Ali sve okej. Nemoj sledeći put da dolaziš sa 2000 dinara u Beograd, pa niko neće da ti pomogne. Da znate kako prolaze drugari iz realitija van realitija. Tako je, hvala mom drugu Munji. Ništa ja nauče za tebe nisam rekao. Da nauče kako prolaze realiti prijateljstva van realitija. Ništa ja nauče za tebe nisam rekao. Svi bili za svoje, bukvalno, najveće smeće. To se zove prijateljstvo. Ne znam što te boli kao. To se zove kogod dođe u Beograd nek svrati kod mene da prespava po par dana, a onda se mišljenje u realitiju promeni. Kakva, gospodin? Što te boli? Jako si me povredio sa tim. A što komentarišiš? Ali 2000 dinara da dođeš u Beograd i da zamoliš nekog da te primi da prespavaš, to je već ponižavajuće. E, po ovoj stvari sam ja lepo screenshotovo booking koji datumi su uzimani na stan na dan. E, zbog ovih ljudi ovakvi. Mislim da neki neće biti u temi ni ove sezone. Malo si se prešla. Malo si se prešla zbog takvih odmana i ovo što sam ja screenshotao stvari koje mogu da dokažem. Jako mi je drago. Jako mi je drago što postoje ovakvi muškarci, što ovakvim degenericima i kokoškama bez mozga i ovde pokazuju šta su napolju i zašto služe. To mi je jako drago. Baš bih voljela da ti, Miljana Kulić, uplovite u nešto lepo. Videlo se da veće emocije i da se lepše imaš prema njoj, da se lepše slažeš sa njom. Ova budala i ono treće lice kad Miljana ne odluči da sedi sa tobom ili da šeta ili da pije kafu. Ovo treće lice se ponekad priključi kada mu vi to dozvolite. To mi je drago. Nadam se da poznaješ penzionere iz Budve koji izbacuju ovakve žene iz hotelskih soba, kao što smo čuli. I pozdravi te penzionere kad se budeš vratio u Budvu. Što se mene tiče, okej si, možeš ti to i mnogo bolje, za sada vrlo lepo ploviš u svom realitiju. Možda te povedem večeras za omiljenog u hotel. Razmislit ću o tome. Ima puno muškaraca, a kako rekoše, meni se svi sviđaju, ja ću dobro da razmislim koga ću večeras da povedem u hotel sa sobom. Mali budžet. Gruja. Zapamtila sam u ime i prezime Nikola Grujić Gruja. Konačno.
više mi nije toliko odvratan. Šalim se, i dalje mi je odvratan. Odvratna. Ali nemam neko preteranu više potrebu da te vređam. Dosta sam te izvređala. Što je bilo, što mi je bilo na duši. Odvratna mi je sve od tvoje fizionomije, preko tvog ponašanja, preko tome kako si pokazao da si jadan, da se ponižavaš. Odvratno mi je i jako prelepo pevaš, odvratno mi je da te slušam, ne podnosim čak ni tvoj glas i tako, sam si mi odvratan, ali nemam... I da, naravno, što se mene tiče, tužila sam te za dovođenje mene i reč prostitucija u istoj, to je stavljanje u istoj rečenici. I vidimo se tamo gde treba. Do tada ne bih trošila reči na tebe, baš si ona. Sada ti ne vređa više u prosimu. Snežana, da li ovo srednji izvoli? Snežana, srednji budžet, zaslužila si. Jako si mi draga, divna si devojka, vidi se da si vredna, vidi se iz kakve kuće dolaziš. Reality te preterano ne zanima, ali to je tvoj izbor. Svaka ti čast, divna si devojka. Ajmo priča djece sigurica. Kad dođete u Beograd, znate gde možete da prespavate. Kod djece i srednji budžet. Gratis seks. Samo da vidim, Miću, samo mi reci koliko budžeta srednjih imam. Znam, kao i od svake. To se ograđe još. Odlično. Da nekoga ne zaboravim. I jedan mali. Da, jedan. Mali imaš još 17. Čega? Malih, da. Mali budžet Luka. Da naglasim jednu stvar, da su Luka i Sandra osobe koje su došle kod mene kada nisam stigla do prodavnice i doneli mi neku hranu, nije ni važno šta je, svaka im čast, niti su... imali, niti su to morali da urade, niti su mi oni neki prijatelji, drugari, da ja tako nešto zaslužim. Svaka im čast na tome, došli su njih dvoje zajedno i to mi doneli. To Sandra sa kojom nisam progovorila više od 10 rečenica i Luka sa kojim sam okej. E, zato Sandri dajem srednji budžet, a tebi mali. Luka je doneo hranu svoju. Ali je došao sa Sandrom. Zašto Sandri dajem srednji, a Luki mali budžet? Luka je malo sa strane spletkario, izgovarao neke stvari koje nisu lepe, obzirom da je u odnosu bilo kakvom drugarskom, prijateljskom ili se ono čuveno muva sa Sandrom, imao je tako neke doskočice sa strane, ja sam to rekla, ja ne krijem ništa, mene to ne zanima. Luka uvek kad se kaže to nešto, kad se iznese, on se pravi blesav, onda okreće priču, spletkari, on je školovani prevarant, kao što smo ga ovde i nazvali. Nemam i dalje neko negativno, nemam neku potrebu da ga nešto sad tu pljujem, vređam, da se svađam sa njim. Sve sam mu rekla sinoć u izolaciji, bili smo svi tu, bio je i Terza, bio je Uroš, bila je Branka. Rekao je neke stvari sa strane, pokušava on da baci kosku ženama, jer to mu je kao reality fora. Ali ja mislim da ti kao žena tako nešto ne zaslužuješ, u kakvom god da si odnosu sa njim, jer vas svi povezuju, da li ste zajedno ili ne, ti to nisi zaslužila, jer si prelepa, jer se divno ponašaš ovde, što se mene tiče za sada. Sve najbolje o tebi mogu da kažem, kao što sam rekla, Luka, i jeste imao komentar za ulazak u rehab, prvo je rekao da sam mu ja ne znam koliko najlepših žena u kući, pa je onda ušao u rehab po kafu, ja sam rekla slobodno, naravno, ali ja to govorim ovde za stolom, ne, u tebe su baba zaljubljeni, ja to govorim baš ovde za stolom, da ne biste vi posle toga nešto ispletkarili, Luka bacao koske žena, ne samo meni, verujem i ostalima, ušao je u rehab, to je Bebica čuo, ja bi to potpuno i zaboravila, meni to nebitno, Bebica me podsjetio pre neki dan, zato što Luka u raspravi sa Ivanom već nekoliko puta mene pecka i govori mi ko mene j i ko njegovu ženu j, i ja njega podsjetim šta je meni rekao, ušao u rehab po kafu, kaže ju, otvorio sam baš ovu fioku sa seksi vešom, i tako imao je neke baš
komentare, onda kaže pa da, vi mi se smeškate i tako dalje. Ovakva devojka ne zaslužuje da ni u šali bilo kojoj drugoj devojci kažeš tako nešto. Zato se sve priča za stolom, bez obzira što su to šale i njegova spletkarenja. Ovo je reality, pričamo o svemu. Daj sve. I srednji može.